Stari moj, ja sam mislio da si ti generacija Ilije Lončarevića. Sad ti ozbiljno govorim koliko dugo traješ kao trener. Dobro, pa je, dobro i pošteno, govoriš na trenerski staž. Na trenerski staž, nisam mislio o izgledu. Na brkove. Bar se znam obrijat. Bar se znam cijeli obrijat. Jer tako obrijat? A je. Pa dobro. A dobro, da, tako je, da.